predstavi koje počinimo da radimo od septembra, to je uz pomoć Ministarstva kulture, dobili smo neke sredstva. I ono što nas posebno raduje, a to je da posle duži niz godina dobili smo neka sredstva također od Ministarstva kulture. Naravno, aplicirali smo za ta sredstva, nisu dovoljna za ono što smo mi tražili, a radi se o našoj rasveti pozorišnoj. Mi smo dosta oskudni što se tiče osvetljenja. Tonski deo parka smo dosta dobro rešili, ali ovo nam je bilo ostalo i godinama se mučimo oko toga, tako da je sama maltene bila neuslovna za ta neka veća gostovanja gde se zahteva velika scena sa zahtevnim osvetljenjem i nadam se da ćemo sad sa ovim parama i ovo što treba da radimo, da će to biti jedna reprezentativna sala u ovom delu Srbije. Mi smo dobili od ministarstva 1 000 000 dinara, što je malo, kažem, nedovoljno za sve to, ali u ovom trenutku bit će sasvim dovoljno da obnovimo bar te reflektore i ono što je najneophodnije, jer godinama se nije ulagalo u taj svetlosni park, uvijek nedostaju para, da li iz grada, da li iz Republike, i ovog puta je izašao malo susret, tako da ćemo to, nadam se, tamo do septembra da i taj svetlosni park sredimo i to će stvarno biti jedna vrlo funkcionalna sala i posebno se radimo tamo. U toku su ove pripreme, gde tehničke, šta se uzima, kako, i eto, bit će prilike da vidite, da pogledate kako je to u našoj sali.